Coca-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 Coka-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 Co
Remom, nadam se da ste svi dobro. Iskreno moram da priznam, pohidali ste sa lajkovima, nisam očekivao. Rekao sam bio 1000 lajkova, na prošlom klipu izbacujem novi odmah, znači sutradan, tačnije nećemo da izbacujemo 6 klipova na dan, jel te? I vi ste do 1000 lajkova došli za 3 sata, svaka vam čast ako ništa drugo. Danas imamo novi challenge, mislim nastavljamo isto, ali 1100 lajkova na ovom klipu, okej? Okay? 1100 lajkova na ovom klipu i sutra ide još jedan klip. Pomerat ćemo granicu tako za 100, pa dokle možemo vidjet ćemo. Svakako, pokidali ste na prošlom, nadam se da će isti slučaj biti na ovom klipu, nemoj da zabušavate. Inače, danas radimo one way smokeove na svim competitive mapama i nadam se da će vam ovi one way smokeovi pomoći, jer mislim da su poprilično dobri i da možete da iskoristite za neki sneaky play. Doduše, kao što znate, one way smokeovi iskoriste se jednom, dva puta u toku meča i to je to, jer ako ih koristite stalno, ljudi će krenuti da pre-fireuju taj ugao, tako da koristite pažljivo. Nova reklama za Durex. Prva mapa, kao što znate, je uvek Dust dvojčica, tako da ćemo da krenemo sa Dust dvojkom i pokazat ću vam tri one way smoka koje možete da iskoristite na Dustu, da pokušate da nađete neki frag. Prvi smok je ovde smok sa shorta i baca se tako što dođete ovde, nišanite ovde i samo bacite na levi klik. Kao što vidite, taj smog se odbija ovde i pada kao one way upravo ovde ka sajtu. Naravno, koristi se uz ovaj smog, tako da pokazat ću vam kako to ide zajedno. Bacite jedan, bacite drugi i onda kad prođete, naravno i ovde imate jedan one way ukoliko želite, taj smog pretpostavljam da znate svi, ali ovaj smog ovde kad pikujete, jednostavno igrači koji igraju odavde ne mogu da vas vide, a vi imate poprilično lagan frag ukoliko ste blizu smoka, tako da možete da nađete po neki frag ili AWP-om ili kalašem, kad god priđete tom smoku imate one way i možete da nađete lagani frag ka igraču koji drži dugo. Drugi one way sam već pokazao par klipova, ali svakako nabijate se uz ovu kutiju, ova bela tačka, bacite, skočite ovde i možete lagano da nađete po koji frag ovde ka rampi, kao i da iskoristite, ako čučnete ovde, možete da iskoristite i kao one way za short, jer igrači ovde neće uopšte primetiti. Naravno, kad vide ovaj smog, možda mogu da spamuju, ali potencijalno nađete možda jedan frag sa VP-om i imate taj smog i dalje kada bežite, da možete da izvučete ka sajtu bez da vas ubiju igrači sa shorta. Treći one way se baca odavde sa te spona, nabijete se ovde, nišanite ovde i samo jump throw. Naravno, ovaj igrač koji je brz ovde i dođe ka dugom, može da ima one way ovde da pikuje igrača ka dugom, a da ovaj to ne očekuje, jer vidite, na primjer, ako drži ovaj ugao, onda se okrene ovde, vi ste već njega ubili. Takođe, ovaj smog pomaže i da se ugasi molotov ukoliko igrači zauzimaju dugo i možete lagano da pikujete bez rizika da izgorite u molotovu. I evo još jednog smoka, rekao sam tri, ali evo još jedan, setio sam se za ovaj. Stanete ovde, bacite ovako na levi klik, taj smog pada duboko dole, kao što vidite, možete da očistite ovde blizu, kao i da bez i da se popnete ovde pikujete ka sajtu i onda kad ustanete možda potencijalno nađete neki frag. Naravno, pazite da vas ne ubije igrač sa vrata, ali prosti jednostavno smoke koji možda vam donese po koji frag. Kada je Inferno u pitanju, poprilično dosta one way smokeova postoji, ja ću vam pokazati neke koje znam i koje mogu da vam pomognu, ali su uglavnom za CT stranu Inferna. Te strane Inferna nekako i ne možeš da iskoristiš one way smoke tek tako da nađeš neki frag, uglavnom je više defanziva u pitanju, tako da ovo ćete više moći da iskoristite na CT strani, ali šta je tu je, svako može da vam pomogne. Prvi one way smoke koji bacate može da bude one way smoke ka banani, da dozvolite svom igraču koji igra ili AWP ili kalaš da pikuje bananu i plus da ugasi molotov koji uglavnom igrači bacaju ka banani. Dođete kod ove klupice, nišanite ovde vrh antene ovako i samo bacite na levi klik. Taj smog se odbija od zida, pada ovde kod kara, a vi kada prođete kroz ovaj smog imate
one way upravo ovde ka banani. Naprimjer, ako igrač ovde stoji, neće vas toliko dobro videti, a vi naravno možete bez problema njega da vidite ovde i da ga ubijete ka rampi. Naravno, treba vam uvek jedan flash ovde sa CT spona ili ti fallen flash kako bi imali lakši pick. Naravno, uvek se ovde koristi bolje kada imate AWP da dođete do ovakvog fraga, ali ukoliko se osjećate sigurnim, možete i kalašem i M4-kom da pokušate da nađete frag. Još jedan one way smoke koji ste već videli na mom kanalu, to je ovde iz B sajta, kod ove antene, nabijete se skroz ovde iza, čučnete kod ove antene, ustanete i bacite na levi klik i taj smoke pada perfektno ovde da vidite igrače koji prolaze ka sajtu, a oni vas uopšte neće videti i možete da dođete do laganih fragover, kao što vidite, oni ovde kad krenu da ulaze sajt ne vide ništa, osim ako ovako pikuju, ali ako oni pikuju ovako imate već prednost da ih ubijete i da dođete do laganih fragova, kao što je već rečeno, znate. Doduše, slagao sam, ajde da kažem, ovo je jedan od one way smokova koji možete da iskoristite da dođete do potencijalnog fraga. Dođete kod ovih vrata, line-upujete sebe ovako kod ovih vrata i samo malo od ovog zida bacite u levo, kao što vidite taj smoke pada perfektno dole i dozvoljava vam da na primjer izađete iz kuće i možda pikujete ovde pit ili ukoliko čučnete i ustanete ovako da možda nađete neki frag na igraču koji igra iz sajta ukoliko ga vidite i možda potencijalno nađete i frag na njemu. Ovo je jedan one way koji također možete da iskoristite, nabijate se ovde i samo nišanite, da kažemo, ovde negde i samo bacite smoke na levi klik, on se, kao što vidite, glavi ovde i onda možete lagano da dođete i pikujete ovde short. Naravno, igrač ukoliko bude, da kažemo, ovako pikovo, može da vas vidi, ali ukoliko budu izašli ovako u zonu, a šta je ovaj smoke i onda da krenu ovako da pikuju, vi ćete definitivno prvi imati reakciju i naći lagani frag. Još jedan one way smoke ovde iz pita, kada dođete ovde kod ovog zida i samo spustite smoke na desni klik i naravno kada dođete ovde možete da pikujete short, potencijalno nađete po koji frag, naravno možete da se spustite i dole i da nađete isto neki frag, tako da iskoristite ovo, također isto pomaže ukoliko oni hoće da moli piti i onda kada se odbije taj smoke i znači ovaj molotov i kada vi bacite ovaj one way smoke ovde, jednostavno moći ćete lagano da pokušate da pikujete nešto, naravno može da vam služi kao one way kada izlazi igrač iz kuće, on vas neće videti, veoma teško će vas videti da vi playite ovde, a vi ćete moći da nađete lagani frag. Iskreno za miraže je poprilično teško naći one way smokeove, ovo je jedan koji mogu da se setim ovako, stanete ovde na ovu crnu tačku i samo levi klik i taj smoke će pasti tu i onda vi možete da prođete iza njega i da pikujete ovde top mid bez da vas naravno igrači vide, međutim ukoliko oni rašire budite pažljivi, oni mogu također vas da vide, ali ako imate ugao na njima dok šire mid vi možete da nađete frag prvi. Za drugi smoke dođete ovde na polovinu ovog zida, nišanite ovu liniju i samo bacite na levi klik, kao što vidite taj smoke pada tu i onda vam dozvoljava da izađete ovde i potencijalno pikujete igrača koji igra ka CT-u. Naravno igrač može i dalje ovde da bude, tako da možete to da prefireujete ukoliko želite, ali svakako oni vas će veoma teško videti, pogotovo ako nemaju AWP. Još jedan one way smoke koji može da vam pomogne je samo da ga spustite ovde na sredinu sajta i onda se popnete ovde i pokušate da pikujete džunglu ili konektor. Poprilično je teško videti igrača ovde, osim ako on sam sebe ne pokaže na ivicu ovog smoka, ali ukoliko se nalazi na sajtu, veoma ga je teško spaziti i može da nađe potencijalno po koji frag, tako da spustite smoke, igrate ovde, pokušate nađe igrač iz kona ili džungle, čak možete da pokušate čak i stairs da ubijete, ali stairs igrač može da vas vidi koliko toliko barem glavu igrača, opet nije baš lako spaziti ni glavu igrača kada je haotična situacija, tako da pokušajte, vidite šta možete sa ovim smokom i šaljite klipove na Instagram remadonjecrtast.
Nuke je tek problematičan što se tiče one-way smokova, ali možete da dođete do jednog smoka poprilično lako, tako što dođete ovde, nišanite da kažemo ovu crnu tačku i samo bacite na levi klik. Kao što vidite, dođete ovde i imate lagani one-way i vidite noge igrača koji prolaze ka B, a oni misle da je ovo totalno neki random ili promašen smoke, a vi možete da dođete do poprilično lakih fragova kad oni krenu da polkuju ka vam. Još jedan one way smoke, dođete ovde, nišanite ovde, da kažemo, bacite na levi klik i imate lagani one way ovde ka garaži. Igrač koji igra, naravno, ovde neće moći da vas vidi, a vi možete da dođete do laganog fraga, pogotovo ako imate AWP. Na overpassu postoji jedan veoma dobar one way smoke, tako što dođete ovde, nišanite ovu tačku i samo bacite na levi klik. Sada kada ste u ovom smoku, možete da vidite lagano ka monsteru i da nađete neke fragove, a oni vas veoma teško, pogotovo ako su u ovoj situaciji, veoma teško da vas vide. Naravno, mogu da pretpostave da je ovo one way smoke kada vide ovo, tako da iskoristite u nekoj rundi gde mislite da možete napraviti neki play ili da idu ka monsteru i imat ćete lagane fragove ka monsteru. Drugi one way se baca ovde iz konektora, dođete ovde, nišanite, da kažemo, ivicu ovog zida i bacite na levi klik i kada dođete ovde, imate one way upravo tamo ka konu da nađete neki frag. Još bolje ako imate AWP i onda pikujete, nađete frag i samo izvučete nazad ka banani. Jedan one way na vertigu na B sajtu je veoma dobar, tako što dođete ovde kod ove senke, line upujete se i onda ovde samo na desni klik bacite smoke i onda, kao što vidite, ovde imate jedan lagani one way ka igračima koji dolaze ovde sa stepenica, a oni vas uopšte neće videti, tako da iskoristite, vidite ako igrate vertigo, možda nađete po koji frag. I onda jedan KA sajtu, nabijete se ovde ka ovom uglu i nišanite ovde na ovom kranu liniju i samo bacite na levi klik. Kao što vidite, taj smoke će se zaglaviti ovde i onda svi igrači koji dolaze sa rampe imat ćete poprilično lagani one way da ih nađete. Možete čak i odavde da igrate, imat ćete i dalje one way, a oni ništa neće vidjeti, pogotovo ako ste ovde sajtu. I naravno, last but not least, ancient one way smoke koji se baca ovde na te spawnu i samo uđete u smoke, Q tab, enter i izađete iz igrice, jer naravno vi ancient ne želite da igrate. Hvala vam, braći, što ste gledali ovaj klip. Obavezno lupite like na ovaj klip i subscribeujte se ako ste novi. Kao što znate, nastavite da gledate za moje, nastavite da igrate deathmatch i samo nastavite da fragujete. Yeah.